Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku okruga za 24. mart. Ne blede sećanja građana naše zemlje na ovaj datum 1999. godine kada je počela NATO agresija na našu zemlju. O tom između ostalog i u emisiji Večeras. Komemorativna svečanost povodom dana sećanja na stradale Piroćance i godišnjicu bombardovanja. Kako se odvijaju obuke na radnom mestu za programere u firmi Resolutesa. Košarkaši Pirota dočekuju novog starog prvoligaša, Kragujevački Radnički. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Komemorativnom svečanošću kod spomen obeležja Cvet mladosti u Pirotu je u Karađorđevom parku obeležena 24. godišnjica od NATO agresije na našu zemlju i dan sećanja na Piroćance stradale u ratovima od 1991. do 1999. godine. Minutom ćutanja i polaganje venaca i cveća na spomen obeležje Cvet mladosti u Karađorđevom parku Pirot se na najsvečaniji način poklonio žrtvama ratova 90-ih i NATO agresije. Komemorativnu svečanost organizovao je grad Pirota. Venci i cveće položile su između ostalih porodice 26 stradalih Piroćanaca u ratovima od 1991. do 1999. godine, delegacije grada, vojske, policije, udruženje za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova, subnora, srodnih organizacija, političkih partija. U obraćanju prisutnima Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, je rekao da žrtvu svih koji su stradali u ratovima i NATO agresiji nikada ne smemo da zaboravimo. Vi ste naše najveće nasleđe i vas se ne smemo odreći, niti ćemo to ikada učiniti. Dali ste nam u zavet svojim žrtvama zadatak da u mirnim vremenima iznalazimo rešenja da do rata nikada ne dođe. Ja zaista mislim da do ovog rata nije trebalo doći. Mislim da i mi nismo imali kapaciteta da prepoznamo besmislenost rata koji se dogodio. Sa druge strane, ono što je NATO savez učinio našoj zemlji jeste jedna od najvećih nepravdi koja se u savremenoj svetskoj istoriji dogodila prema jednom narodu i prema jednoj državi. Naravno, i danas međunarodno javno pravo, kao i tada, jednostavno postoji samo na papiru, jer se volja velikih nameće volji malih i malim zemljama i osnovni principi tog međunarodnog prava, kao što je princip koordinacije i odnos nezavisnosti, biva važan samo na papiru, a suštinski je nešto sasvim drugačije. Akcija NATO-a, u kojoj je učestvovalo 19 zemalja i koja je trajala 78 dana, usledila je posle neuspešnih pregovora o rešenju krize na Kosovu u Rambujeu i Parizu 99. Bombardovanje Jugoslavije okončano je 10. juna usvajanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, nakon čega je usledilo povlačenje vojske i policije iz pokrajine i ulazak međunarodnih vojnih trupa. U izuzetno teškoj deceniji za sve nas, ovi ljudi dali su ono najvrednije, svoje živote. Tako su stali rame uz rame sa hiljadama onih koji su se vekovima borili za naše pravo da postojimo. Agresijom na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju urušeno je međunarodno pravo, a sa posledicama se suočavamo i danas. Za 78 dana agresije poginulo je više od 3.500 ljudi, od toga 81 dete. Kada se na taj broj dodaju poginuli i raseljeni u ratovima od 1991. do 1995. godine, jasno je da je izvršena humanitarna katastrofa od koje se još uvek nismo u potpunosti oporavili. Zato ne smemo da zaboravimo sve one koji će zauvek živeti u našem sećanju. Ukupna materijalna šteta u NATO agresiji procenjena je na više desetina milijardi dolara. Ipak, najveći gubitak su ljudski životi. Niški advokat Srđan Aleksić u ime boraca koji su učestvovali u ratu 1999. godine već dve godine podnosi tužbe protiv NATO-a zbog posledica dejstva osiromašenog uranijuma.
kaže da je podneto više od 30 grupnih tužbi. Advokat Srđan Aleksić iz Niša podneo je više od 30 grupnih tužbi protiv NATO u ime policajaca, oficira i vojnika koji su se borili 99. godine, a koji su nakon boravka na Kosovu i Metohiji oboleli od raka. Pre tužbi urađene su analize na institutu u Torinu. Veštačenja pokazuju da je kod dvoje građana pronađeno 500 puta više osiromašenog uranijuma od normalnih vrednosti, kaže Aleksić. I 21 teški metal koji su radioaktivni i opasni za zdravlje, tako da i kod jednog i kod drugog imamo teške posljedice kancera. Jedan, gospodin Stojičić, pukovnik Vojske Jugoslavije, je preminuo. Gospođa Ksenija je i dalje živa, ali sa oboljenjima kancera, što znači da osiromašeni uranijum je vrlo opasan, on ima produženo dejstvo, jeste je bačen 1909. godine, a danas imamo veliki broj obolelih od kancera, veliki broj i muškaraca i žene su ostali bez dece, znači nastupa neplodnost i kod njenih i kod drugih. Dodaje da je na prvu tužbu stigao i odgovor NATO pakta. Smatraju da imaju imunitet i da oni nisu odgovorni za pričinjenu štetu, to jest za bombardovanje osiromašenom uranijumom, za učinjenu agresiju, za učinjen ratni zločin koji je učinjen protiv Srbije i Kosova i Metohije. Vi sami znate da je bačeno 15 tona osiromašnog uranijuma, izazvan je ekocid. Osiromašni uranijum koji je bačen, to je 100 puta veća radijacija nego u Hirošimi i Nagasaki, što znači da na jugu Srbije imamo, da kažem, masovnu pojavu obolelih ljudi od kancera. Kaže da NATO treba da plati svim našim vojnicima, civilima i oficirima koji su oboleli od kancera. Isto onako kako je to učinjeno u Italiji. Tamo je advokat Angelo Fiore Tartaglia vezu između radijacije izazvane bombama i kancera dokazao u više od 350 slučajeva obolelih italijanskih NATO vojnika koji su bili u mirovnoj misiji na Kosovu i Metohiji nakon bombardovanja. U Italiji se osnovni zahtjev od 300.000 evra, pa milion i pa sve zavisi o kom se licu radi, koliko članova porodice ima, koliko je dugo bilo bolesno. U Italiji svako ko je boravio na Kosovu i Metohiji ili na područjima gde je upotrebljena municija sa osiromašenim uranijom u Bosni, imaju besplatno lečenje, imaju besplatno na sudu da se obrate. Aleksić kaže da se sada spremaju tužbe i za civile. Kancelariji se obratilo preko 3.500 ljudi. Konkurs za zainteresovane poslodavce za obuke na radnom mestu koji je raspisao ZIP centar Pirot traje do 20. aprila. Ovo je nastavak programa koji se realizuje već nekoliko godina, između ostalog i u firmi Resolutesa. U toku je realizacija programa obuke na radnom mestu koje sprovodi ZIP centar u okviru projekta Znanjem do posla. Aktuelni ciklus konkursa otvoren je za sve zainteresovane poslodavce do 20. aprila. Ovaj model obučavanja kadra za konkretna zanimanja sa mogućnošću zasnivanja radnog odnosa kod konkretnog poslodavca pokazao se izuzetno uspešnim, kaže Mira Zlatkov iz ZIP centra. Ceo ovaj model podrazumeva jedan celokupan proces koji pre svega tim mladim nezaposlenim licima daje podršku od samog nekog informisanja, obučavanja, prakse, povezivanja sa kompanijom. Sa jedne strane znači podrška njima, ali sa druge strane zaista i podrška kompanijama koje su upravo u potrazi za odgovarajućom radnom snagom. Povoljnosti ovog programa u pronalaženju buduće kvalitetnog kadra koristi i firma koja radi u IT sektoru Resolutesa. Vlasnik Adrian Dambar kaže da je program obuke na radnom mestu ZIP centra izvanredna prilika i za poslodavce i mlade ljude spremne da uče. U odnosu na Južnoafričku republiku iz koje dolazi, a koja ima zastarele modele traženja radnika, aktuelni konkurs nudi kvalitet više. Ovo je vrlo operativan program. Dobijate radnike zainteresovane za IT oblast, radimo sa njima i obučavamo ih za posao programera ili oblasti bliske programiranju. Ono što je za mene suštinski važno je da su oni tokom obuke bili izuzetni i uspešni. Tokom obuke dozvolili smo im da rade u oblastima u kojima su uspešni. Ovaj program je sličan obukama koje mi već koristimo. Svi smo svesni da je teško zaposliti kvalitetan kadar. Naši polaznici obuka su za sada pokazali znanje. Plan je da oni posle obuka dobiju posao. Zadovoljan sam kako se obuka odvija.
Na obuci u Rezolutesi, koja je u Pirotu posluje od 2019. godine, u okviru ovog konkursa je 5 mladih ljudi. Polaznici obuka za sada kažu da su zadovoljni uslovima koji su im ponuđeni u sticanju novih znanja i veština. Videla sam ovaj oglas za konkurs preko Džabi Info centra i prijavila sam se. Imali smo obuku, sada smo na praksi do kraja maja i svi se nadamo da ćemo da ostanemo u firmi da radimo, verovatno. Da, apsolutno svime sam prezadovoljan, sve ekstra, lepo se družimo, mentori nas dobro uče i nadam se da kad se završi obuka da ću ostati u kompaniji. Koliko si spreman da negde i dalje učiš i da se dalje usavršavaš, ovaj posao to traži, u stvari sam IT sektor i sama IT industrija negde to nameće? Da, naravno, posle obuke, posle posla kad dođemo kući moramo obavezno sami da radimo još. Mnogi poslodavci konkurišu kontinuirano iz ciklusa u ciklus, kaže Mira Zlatković, što je još važnije po završetku obuka, veći procenat kandidata ostaje da radi i dalje. Poziv za kompanije koje žele da se uključe u ovaj program obuke i dalje aktuelan i završava se 20. aprila, tako da svi oni koji možda žele u ovom trenutku da se uključe mogu da nam se jave do 20. aprila da im pružimo podršku u konkurisanju, prijavi i pronalasku ljudi koji bi se obučavali kod njih. Mi ove godine otprilike na godišnjem nivou nekih 50 ljudi prođe kroz ove obuke, tako bi trebalo da bude i ove godine. Neke obuke su završene, neke u toku, za neke očekujemo odgovore i očekujemo pozitivne ocene komisije kako bi krenuli sa obukom. Isti model obuka na radnom mestu sprovodi se u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja koje finansira grad Pirot. Grad je udružio sredstva i energiju sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u realizaciji projekta Pružimo ruku teže zapošljivim licima, u koji je u ovom trenutku uključeno 15 osoba iz kategorije teže zapošljivih, koje obuke prolaze u 6 lokalnih kompanija. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu 30. marta organizuje sajam zapošljavanja u sali Gazela od 11 do 13 sati. Učešće je potvrdilo 40 poslodavaca iz sve 4 opštine okruga koji će ponuditi više od 350 slobodnih radnih mesta. Najveći broj slobodnih radnih mesta je za poslove u tekstilnoj i mašinskoj industriji u oblasti saobraćaja i ugostiteljstva. Ima potreba i za stolarima, trgovcima, magacionerima, gerontodomaćicama. A stvaralački trag iz Pirota biće pred ljubiteljima umetnosti u Somboru od 27. do 29. marta. Na izložbi u Galeriji Kulturnog centra u Somboru biće predstavljena upotreba šara pirotskog ćilima na različitim predmetima. Posetioci će imati priliku da vide i nekoliko ćilima iz kolekcije Muzeja Ponišavlja. Izložba je deo projekta Doma kulture Pirot koji se realizuje uz podršku Ministarstva kulture. Sutra u muzičkoj školi u Pirotu smotra recitatora učenika pirotskih osnovnih i srednjih škola. Počinje u 10 sati. Okružna smotra recitatora Pirotskog okruga je 8. aprila u sali Centra za kulturu u Dimitrovgradu. U ponedeljak se obeležava Svetski dan pozorišta, tim povodom u Pirotskom pozorištu komad Barbelo o psima i deci. Ovo je koprodukcija Niškog i Pirotskog pozorišta. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Na početku sportskog bloka o košarci. U pretposlednjem kolu play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije, Košarkaški klub Pirot sutra dočekuje novog prvoligaša, ekipu Radničkog iz Kragujevca. Završnicu play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije kao da je režirao najbolji reditelj. Na oproštaj od svojih navijača, u posljednjem susretu ovoj sezoni u Hali Kej, Košarkaški klub Pirot dočekuje prvaka ligije i novog starog prvoligaša ekipu Radničkog iz Kragujevca. Ta činjenica, ali i blistava pobjeda u Novom Sadu protiv Stara, najbolja su pozivnica da ljubitelji košarke dođu u što većem broju i pomognu pulenima Zorana Milovanovića da pobede sjajnog protivnika. Za Kragujevčan igraju dva bivša košarkaša Pirota, Đorđević i Dimovski.
Kapiten Dušan Filipović veruje u svoju ekipu. Njima sve počasti za titulu, ali se nada da će se radovati domaći navijači. Mi se spremamo kao i za svaku drugu utakmicu. Kao što ste već rekli, nadamo se da će doći publika u što većem broju, jer nam je poslednja utakmica kod kuće u ovoj sezoni i da im čestitam ulazak u prvu ligu, ali da probamo da ih pobedimo, zašto da ne. Tebe neću da petljamo priču o sudijama, ali ispustili smo ih u Kragujevcu uz obilatu pomoć arbitara. Želimo samo pošteno suđenje, ali želimo Huk sa tribina da zaista imate vetar u leđa. Tako, evo, opet bih ponovio, pozvao bih Piroćance da dođu stvarno da u što većem broju, da, jer mislim da smo i zaslužili igrama i ponašanjem i svime što radimo tokom cele sezone, da odigramo jednu dobru utakmicu i da završimo ovu sezonu kako treba. I trener Zoran Milovanović veruje da će to biti pravi košarkaški spektakl. Njima čestitke za sve urađeno tokom sezone, imali su kompletan, kako kaže, program svega što je potrebno za ulazak, najavili to još u avgustu i oni i Joker, bilo je još ono što ja znam, 4 ekipe ozbiljne koje su istakle kandidaturu, a nekako smo se mi umešali tu među 3, jedna od tih što je istakla kandidaturu za ulazak u viši rang ispada, nažalost, iz lige, i tako dalje, tako da je pitanje organizacije jako bitno, pitanje je rada, oni su to pokazali praktično, na nama je da im uzvratimo za onaj meč u Kragujevcu, mi iskreno verujemo da možemo da odigramo kvalitetno, nema razloga da ne verujemo je. Da ne zaboravimo, istog dana u Zemunu igraju Borac i Joker iz Sombora. Ako kojim slučajem pobedi domaći tim, mi ćemo još uvijek biti u igri za plasman u Košarkašku ligu Srbije. Mi ćemo znati do početka, oni igraju nešto pre od nas, tako da ćemo za početak znati, ali opet kažem, to neće umanjiti našu ni želju, ni volju. Mi imamo jedan ozbiljan karakter, to pokazujemo kao što i vi primećujete iz nedelje u nedelju. Trudimo se da izvučemo maksimum. Ja sumirat ćemo sezonu nekom prilikom, ali kada vidimo da je koliko ekipa želelo da prođe, koje su, kako se kaže, projektovane i tako dalje, da smo mi tu negde u samom vrhu, to je onako jedan kompliment za nas, ali opet kažem, ove dve utakmice mogu mnogo toga, to je ono što sam ja preneo igračima, mogu na njihovom ličnom planu, a i nama kao klubu da pomognu za neka buduća vremena. Naš tim će u derbiju sezone biti kompletan, svi igrači su spremni za meč. Utakmica se igra u hali K sutra od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Bez obzira na to, pozivamo sve iskrene ljubitelje košarke da sutra dođu u što većem broju i pomognu našim košarkašima da ostvare važnu pobedu. Ovog vikenda igraju se i utakmice 19. kola Srpske lige Istok. Pirotski Radnički gostuje u Brzom Brodu gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Nadamo se da su fudbaleri Pirotskog Radničkog izvukli pouke iz prošlonedeljne pobede u zaostalom vremenu protiv Radničkog i Svilajnca. Da biste uspeli u fudbalu, sportu uopšte, morate verovati u sebe, ne smete gubiti nadu i odustajati. Bele u nedelju očekuje novi izazov u Brzom Brodu na domak Niša. Na papiru su favoriti pred ovaj susret jer se domaćin grčevito bori za opstanak. Ipak teren je jedino merilo. Čeka nas utakmica protiv Brzog Broda koji je prošle nedelje pobedio, imaju već dve pobede u ova tri kola, jure neki opstanak koji je njima prioritetan i bitan i uvijek je onda ono kad se mora nešto, kao što i mi moramo, u principu moramo, ne moramo se ništa u sportu, ali imaš neki cilj, neku ambiciju, želju, pogotovo što igraju na domaćem terenu, verovatno ćemo da imamo izazovnu utakmicu u smislu domaćina koji je motivisan, koji hoće da ostvari pobjede pogotovo na svom terenu da bi ostvario taj opstanak, ali opet mi imamo opet svoju neku računicu, ono što mi hoćemo i što tražimo i ja se nadam da ćemo uz ovakvu angažovanost kao prošle nedelje i htenje i želju svih uspeti da dođem do bodova. Susret u Brzom Brodu propustit će Božidar Mančić i Kamenović. Svi ostali su spremni za utakmicu. Sem njih dvojice, svi ostali su, hvala Bogu, zdravi i spremni. Dobro rade, dobro su reagovali na ovo osvajanje bodova. Vidi se ponovo onako dobra neka energija i na treningu i svaki trening nam je maltene takmičarski.
tako da s te strane mogu da budem zadovoljan kao trener, ali kažem, uvijek je merilo ta utakmica, ne zna niko od vas, ni od nekog šireg auditorijuma šta mi radimo na trenzima i kako se oni ponašaju, možemo da pričamo u nedogled o tome i da se hvalimo, ali uvijek je rezultat na kraju merilo svega. Dobrim igrama i zalaganjem vezista Aleksa Petrović izborio se za svoje mesto u prvih 11, sada je važna poluga igri Radničkog. I kada nam nije išlo, nismo se predavali, želeli smo da pobedimo i evo i šef kaže to uvek kad ti ne ide, ne odigraš dobar pas, ne idete, samo želja, borba i sve će to da dođe, tako smo mi prošlu utakmicu do samog kraja verovali da možemo da preokrenemo rezultat i to se na kraju i desilo. Što se sad tiče ove utakmice koja nam nadolazi, znamo da nas očekuje jedna velika borba, ekipa Brzog Broda, ekipa koja izuzetno dobro igra kod kuće, da kažem, ajde nama taj teren nešto i po dimenzijama i po kvalitetu ne odgovara previše, ali opet ne tražimo alibi, idemo tamo da se nadmećemo sa njima i nadamo se pobedi. Utakmica OFK Brzi Brod, Radnički Pirot igra se u Brzom Brodu u nedelju od 15 sati. Svakodnevno pređu po nekoliko kilometara trčeći i brzim hodom. Ovo je svakodnevica treninga i pirotskih atletičara. Sa predstavnicima Atletskog kluba Pirot razgovarao je kolega Borivoje Petrović u oči njihovog jutarnjeg treninga. Govorimo o atletici, a ovde smo u naselju Senjak, iza nas zatvoreni bazen, teren sa veštačkom travom, kompleks Radničkog, svi sportski objekti, sada i otvoreno kupalište, a ove ulice ovde su sjajne i za treninge atletike, postoji sada i tamo staza oko otvorenog kupališta, tako da svako stepenište, svaku stazu u ovom gradu Peđa Krstović i njegovi puleni koriste dok ne dobijemo tartan stazu na stadionu da treniraju. I povod što smo ovog jutra sa Peđom i Minom Stanković završetak one zimske sezone u dvorani, sjajni rezultati koje je posebno obeležila Mina Stanković. Peđa, najpre hvala što govorite za našu televiziju. Hvala vam na pozivu. Sezona više nego sjajna, ispratili smo ona 3-4 takmičenja, prvenstvo za mlađe juniore, seniore. Mina je tu dominirala, ali ste i svi i vi ostali iz kluba ostavili sjajan utisak, pa ajde da podsjetimo na tu zimsku sezonu. Tako, izuzetno jaka sezona, kvalitetna sezona, istorijska sezona. Postavili smo izuzetne rezultate, 4 zlatne medalje, 1 srebrna. Mina je išla iz trke u trku, je ispunila te državne rekorde, što za mlađe selekcije, što za starije selekcije i na kraju kao kruna svih tih te zimske sezone imali smo poslednje takmičenje seniorsko, gde je ona postavila seniorski državni rekord, samim i tim nadmašila te mlađe uzrasne kategorije. Znači u toj jednom takmičenju je postavila 4 državne rekorde za mlađe starije, za mlađe seniorke i za seniorke. I samim tim taj rezultat je gravitirao, digo nas kao rezultatski u sam evropski vrh, šesto vreme na rang listi je trenutno, tako da eto, 3 km izuzetno određenih, istorijski rezultat, državni rekord seniorski, što je najbitnije. To je zaista sjajno, znam da ima i mnogo nevernih toma, ali ko se popne na internet, na sajt Atletskog saveza Srbije, vidjet će sve. To šesto mesto vratit ću se u Evropi, ali da pomenemo i ostale momke, čak ste i vi osvojili srebrnu medalju, ali Jovan Delčev, sjajan momak koji završava fakultet, eto, kada dođe na takmičenje, pobeđuje, da pomenemo i ostale rezultate. Epa, Jovan Delčev, on ima iza sebe 7 državnih rekorda, ima 12 u Evropi, izuzetan, on kad se pojavi, uvek je, on održava tu seniorsku kategoriju, a ja sam imao sreće da osvojim to drugo mesto, jer znate sami kako je disciplina sportsko hodanje, bilo je dosta diskvalifikacije, dosta odustajanja i tako da eto, ja sam se popeo na postolje posle nekih 3 godina. Drugi koji smo imali izuzetno isto u toj mlađim selekcijama pionirskoj kategoriji, to je Dragan Kostić, on je skočio 5 metara 71 centimetar, to je izuzetan skok, on je sa tim gravitirao za te starije kategorije, je 7. mesto na prvenstvu Srbije. On ide dalje, ide kod trenera za skakanje, kao što je došla kod nas Mina u Pirot za hodanje. Njega šaljamo tamo u atletski klub Zemun, mlazu Zemun iz Zemuna, kod trenera Radoje.
tako da će da nastavi karijeru tamo u Beogradu, upisat će školu tamo, radit će, posvetit će se školi tamo, srednja škola, jer cela srednja škola će se posvetiti trenerskom radu, tako da eto, i od Dragana Kostića očekujemo izuzetne rezultate, skakačke rezultate, eto, iznedrili smo jednog skakača. Atletski kupiru, da, što je najbitnije isto, i to pored svega. Da se vratimo sada na ovo šesto mesto na toj evropskoj rang listi. Znamo da je Nina bila sedma na evropskom prvenstvu, za mlađe juniore beše valjda. Sve to daje nadu da, eto, ona u nogama, u grudima, u budućnosti ima sjajne rezultate za medalje, za odličje na tim velikim takmičenjima. Pa istina, to niste daleko od toga, da vam kažem iskreno. Ja ne pričam, ne hvalim se sa tim, ali evo, Mina je godinu i tri meseca kod nas tek, tako da eto, vidite koji su to rezultati. Ona je prvo došla sa disciplinom od 600 metara. Znači, ona nije, disciplina nije bila 5 km, nego 600 metara koliko je bila mlada. E, i evo već dve godine ovde kod nas kako radi, kako trenira, godinu i po dana po mom sistemu i trenažnom procesu. I eto, znači, ja stvarno očekujem od nje konkretno neke rezultate, ne ove godine, ali od sledeće godine. Ona i dalje je mlađa juniorka, a će startovati ove godine na Evropsko prvenstvo za starije juniorke. E, a ima još tri godine stari juniorki. Znači, ovo je prva godina kao mlađa, pa i naredne još dve imaju stari juniorki. Tako da u onoj zadnjoj godini u juniorki može se očekuje stvarno izuzetan rezultat i plasman. I samo za kraj, šta vas u atletskom klubu očekuje? Počinje, eto, leto, letnja sezona na otvorenom, šta je ono što je najvažnije, a mi ćemo se još viđati, naravno. Tako, pa evo, konkretno Minu sad očekuje za dve nedelje balkansko prvenstvo u Turskoj, u mestu Antaliji, posle ide Evropska olimpijada mladih juna meseca, pa Evropsko prvenstvo za starije juniore, ovo Dragana Kostić očekuje već od maja meseca kvalifikacije i finala Kupa Srbije, pa jula prvenstvo Srbije, Jovana Delčev isto kvalifikacije i finala Kupa Srbije za seniore, seniorsko isto toma jula meseca, tako da eto, mi od marta meseca bukvalno ne spremamo se, go nastavljamo takmičarski period do jula meseca i to je to. Posle idu tamo neki sitni mitinzi, ali ne znam da ćemo da startujemo na to, jer ovo je već previše, preodređeno je sve, što kažu, da se ne forsiramo previše. I to stoji. Naravno, o aktivnostima atletskog kluba Pirot ćemo pričati još dok se ne zamene ovde Mina i Peđa. Kažem, u narednim emisijama, naravno, mlađe kategorije rade, ali bit će prilike. Ipak je Mina svojim rezultatima zaslužila pažnju. Pre otprilike godinu dana, negde tamo na kružnom putu smo snimali onu reportažu, sećate se, gde ona vredno trenira, nastavila je tako i Mina, sve to je dalo rezultata, tripla ili četvorostruka kruna, četiri titule. Tako je, pa da, imali smo stvarno izvanredne takmičenja, trke, gde su stvorila velike rezultate, to je ogroman značaj za dalji rad, jako smo ponosni, zato što smo ostvarili te rezultate, znamo koliko radimo za to i eto. U sportu je najteže pobediti sebe, a ti iz takmičenja u takmičenju pomeraš svoje granice, obaraš taj lični rekord. Pa tako je. Prvo takmičenje gde sam išla 14 minuta, drugo takmičenje gde sam malo išla sporije par stotinki i treće takmičenje 6 sekundi sam nadmašila sebe i time zvanično postavila taj državni rekord 14 minuta gde gravitiram kao šesta u Evropi. Kada smo se videli posle Izrela, bila si ponosna, rekla da je to motiv za dalji rad, pretpostavljam svaki novi uspeh tebi kaže da ovaj rad i trud da se isplati, da vredi boriti se za ovo. Pa tako je. Kao što sam rekla, treniramo za svako naredno takmičenje i očekujemo kao i uvek odličan rezultat i odlično mesto. Ove godine i Balkansko prvenstvo i Evropska olimpijada mladih, bit će dosta takmičenja. Tako je, već za dve nedelje idemo na Balkansko prvenstvo, tamo očekujemo pre svega moj lični rekord na 5 km i gravitiramo ka medalji. Kaži mi, bi se nekad pokajala što si došla u Pirot u atletski klub, eto, godinu i nešto dana, mi te doživljamo kao našu, a kakav je tvoj utisak? Pa da, ne kajem se, zato što stvarno za godinu i po dana sam postavila neke rezultate koje su 10 godina stari i jako lepo napredujemo, jako mi je lepo ovde, zadovoljna sam gradom, imam mnogo veliku podršku i škole i grada, što mi jako znači,
To sam htio da pitam, je li imaju razumevanja? Ti si učenica srednje stručne škole, pretpostavljam da znaju da si eto i vrhunska sportistkinja i najbolja juniorka u gradu, tu su i nagrade. Pretpostavljam da znaju i profesori da imaju razumevanja. Tako je, pa svi su upućeni u to čime se bavim, imaju razumevanja za mene i za časove i da kad ne dođem znaju i kad dođem što više se trude da meni bude lakše, ja ispoštujem njih sa te strane i eto, da, imaju razumevanja. Dvorana, pa sam ja gledao na internetu ta takmičenja, bio i Sinančević, bila i Ivana Španović, je li teže u zatvorenom ili na otvorenom? Gde više voliš takmičenje? Pa ja generalno više volim na otvorenom, zato što moja disciplina nekako je bolja na otvorenom zbog vazduha i svega. Onako je monotono. Da, tako je. Tako da, da, na otvorenom je ipak lakše za moju disciplinu. Eto, ustaneš rano, pa već negde u glavi imaš, moraš da ideš u školu, obaveze, sve ono, a koliko je trening, koliko dnevno idete kilometara? Pa što se tiče dužine, idemo po 20 km i do 20, svakog dana nešto drugačije, prvo znači dužina ili napolje naš glavni trening hodanja i posle nastavljamo tu satnicu koju radimo svakog dana, teretana, crossfit i tako to. Tako da u toku treninga 3 sata sigurno treniramo, dnevno 6 sati, imam 2 treninga u toku dana i eto, treniramo stvarno jako kvalitetno i lepo. Eto, sad ću ja da stanem pored Mine, čuli ste kako priča buduća velika šampionka Mina Đođi, nadam se da su ovo čuli mladi, 3 sata treninga dnevno uz ovaj brzi hod, silne kilometre, teretana, stepenište, sve ono što peđe i treneri znaju da traže od svojih pulena, tako se dolazi do uspeha. Mina, tebi hvala, sad možeš na redovni jutarnji trening, a to je bilo sve, poštovani gledalci. Utakmicama 18. kola nastavlja se takmičenje u zoni Istok. Fudbalski klub Tanasko Rajić sutra gostuje u Boljevcu gde se sastaje sa ekipom Rtnja. Jedinstvo u nedelju u komšijskom derbiju igra u Babušnici sa ekipom Lužnice. Obe utakmice igraju se od 15 sati. Ovaj sportski vikend otvaraju futsaleri Pirota. Večeras u 21 sat u utakmici 16. kola 3. lige Istok. Derbi kola igra se večeras u Hali Kej. Futsal klub Pirgos dočekuje lidera prvenstva ekipu Bele Crkve iz Kuršumlije. Utakmica počinje u 21 sat. U istom terminu u nedelju svoj meč igra klub malog fudbala Pirot. U Hali Kej tada dočekuju ekipu Jagodine. Ovo je bila poslednja informacija u poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Ugodan vikend!